Skoro su mi se pojavili liševi po rukama. Zanima me kako su nastali i kako se leče. Inače, održavam higijenu, tuširam se svaki dan. Nekada i više puta dnevno. I pre par nedelja sam dobio mačku. Da li je moguće da mi je ona to prene? Moguće da su dobili mačke, moguće od nehigijene. To što se tuširaš, možda ne menjaš veš, možda ne menjaš posteljinu na vreme. Od mačke si... Mislim, mačke su generalno čiste životinje, od mačke malo teže, ali može i od mačke da se nauči. Tako da... Životinje nisu za kuću, prijatelj. Razumiješ? Životinje su za dvorište. A što ti da živiš sa životinjom u kući? Aj ti to objasni neko. Postavite sledeće pitanje doktoru Miroljubu. Hoću. Kako da mnogi ljudi koji žive na selu dožive duboku starost? Naprimjer, komšinica se čitav život hranila mesom i mlečnim proizvodima, a mirno je umrla u snu u 81. godini. Koji faktori dovode do toga? Apropo Miroljubove priče o velikoj štetnosti mesa i mleka, pratio sam emisije Pragmatikos, skoro sve. Nisam primetio da ovo neko pitao. Skoro. Pričali smo o tome, ali evo da ponovimo za vas. Pa ne znam sad, zato što skoro sve, da li da... Da, da odgovoriš i ne, pa pošto niste sve, onda ajde. Sali će sad vam pogleda kroz prst, ali morate sve da gledate. E, to je najbitnije. Ne lupate recke tamo, da pišete brojeve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pa kao 9, vi 9, u vojci. Kao ja u vojci, sve do zadnjeg ovog, ove 1279. emisije i pored svake mora da bude recka. Znači, i to da nosite stalno sa sobom. I štikliranje. I štikliranje svaki dan. Molim vas. Ali da, morate da nosite sa sobom. Radi znači, znanja i ravnanja. Imate da kupite u knjižama ovaj notes Pragmatikos. To je već, pošto puno ljudi gleda Pragmatikos, tako da kupite notes Pragmatikos. Razradilo se. I na nasnoj strani, to znate se, ima Saletova slika. A moja na zadnjoj strani. E, znači... jeste, jeste. Znači, šta je bilo pitanje? Dragi gledalči ili gledateljko, biološka starost čoveka je 120 godina. Kada bi čovek poštovao zakone zdravlja. 120 godina. Poznati lekar, dr. Norman Walker, je živeo 116 godina. On je skoro umro. 116 godina. Živeo je zdravo, umro sa 116 godina. Nikad bolestan bio nije. Umro je tako što je zaspao. A ova žena živjela 81 godinu. Šta je 81 godina? Zove narkomane koji umiru od bolesti srca, od dijabetesa sa 50, 60 godina, 80 godina i haha. Pitanje je koliko je lekova trošila ta žena što je umrla 81 godina. Kakav je to život kad si ti na lekovima? Ne radi se samo o dužina života, nego kvalitet života. Norman Walker je živeo, ima na internetu njegove knjige. Norman Walker je živeo 116 godina, nikad bolestan bio nije. Poenta je da ti živiš dugo i da budeš zdrav. Šta je 81 godina? Šta je to? Znači, ona je proživjela dve trećine svog života. Ali za... U starinom sistemu vrednosti 80 godina i haha, naživeo se. Šta se naživo? I koliko godina bila na lekovima? Tako da to su šuplje priče. Ona je na selu doživjela 81 godinu jer je živjeti na selu i biti fizički aktivan i tako dalje bolja varijanta nego živjeti u gradu. A daleko od toga da je to, da je ona nešto se naživjela. Živjela je duže od ovih narkomana po gradovima, što umiru sa 30 godina. Šta Miroljub misli o soli i koliko je ona štetna ako se unosi malo više nego što treba? I šta mislite o cimetu kao dodatak, jelu? Pa to možda se koristi, samo ne treba pretrivati. A cimet možda se koristi, to je sasvim okej, nema ništa tu. Apostol Pavle kaže, budite u svemu umereni, ali on misli na dobre stvari. Tako da u dobrim stvarima treba da budemo umereni, u svemu što je umereno. Znači, so može... Postoje ljudi koji ne konzumiraju so. Ali ja nisam za tu opciju. Mislim da malo soli, korišćenje malo soli ništa ne smeta. Kako da znamo da su četiri evanđelja tačna, a evanđelja koja nisu prihvaćena netačna? Znaš kako ti je to, prijatelju? To je kao kad živiš u porodici i imaš četvoro braće i sestara. Vas je petoro. I ti si živeo ceo život s njima i ti poznaš te tu svoju braću i sestru, imaš ih četvoro. I onda dođu neki padavičari i kažu, znaš šta?
Nisu samo to tvoja braća, i ovo su tvoja braća. I dovedu neke uličare, neke razbojnike. A vas, Petro, ste odrasli u porodici gde ste od malih nogu učeni moralu, Bibliji i tako dalje i tako dalje. I dovedu ti neke uličare sa strade i kaže i ovo su tvoja braća. Samo ti ne znaš. I njih su tvoji roditelji vaspitavali. Ono, neki razbojnici, banditi i tako dalje. Svaki onaj koji je čitao Bibliju, on kad čita Bibliju, on vidi duhovno jedinstvo svih tih knjiga. Razumeš? A kad uzme da čita ta Mickey Mouse lažna sotonska evanđelja, evanđelje po Tomi, evanđelje po Varnavi, evanđelje po Peri, po Miki, onda vidiš da to nema veze s tim, razumeš? To je kao da čitaš, razumeš, Mileta Kordića i onda čitaš Šekspira, ono, Padavičara. To se odmah vidi, to nema veze, to ne može da bude Mile Kordić. Ali ljudi koji ništa ne znaju o teologiji, za njih je svaki tekst isti. Razumeš? Da, svako možda napiše knjigu. Sedne za kompjuter. Kaže, ona je spisateljica. Razumeš, sedne za tastaturu i samo lupeta. Bam, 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 bam. Ja. I danas možda štampaš knjigu, razumeš, u digitalnoj štampi štampaš 10 komada. Spisateljica. Ono, knjiga džubre, brate. Pisao knjigu. Tamo svakakvi Padavičari pišu knjige. Publicista. Šta je pa zanimanje u publicista? Tako da, to su... Samo neko ko ne razume, ko stvarno Bibliju čitao nije, on može da postavlja pitanje zašto nije prihvaćeno evanđelje po Tomi. Pa to nije, to je smeće, to nije knjiga. To je falsifikat. Ali onaj ko me mozak alfa režimu, on to... Za njega je svaka knjiga ista. Njemu može i, razumeš, ove knjige iz lektire mogu isto da budu deo Biblije. Može Ana Karenjina isto deo Biblije. Dobili ste odgovor. Idemo dalje. Ako ne daj Bože, neko iz naše porodice oboli od neke bolesti, da li bi trebalo da im sugerišemo lečenje, prirodnu medicinu ili treba da gledamo svoje posle? Pa ako si s nekim prijatelj da se neće uvrediti, da mu kažeš svoje mišljenje, možda mu sugerišeš. A ako... će da skoči, da ti kopa oči što ti pričaš nešto što nije mainstream, onda bolje ćuti. Znači, samo moraš da proceniš da li negde možeš da progovoriš. Tamo gde možeš sigurno da progovoriš, to su tvoja deca, dok su mala. To možeš. A ovo, posle toga, kad oni porastu, to što si ih naučio kad su bili mali, to je to. Posle, možeš da im pričaš, ali pitanje koliko. Pozdrav, moja majka ima veliki problem sa kičmom. Pukli su joj četvrti i peti prsten, ali srećom nisu upali u kičmenu moždinu. Rečeno nam je najbolje da se ne operiš. Fizioterapeut je rekao da ona nikada više neće moći da živi kao pre i da mora naučiti da živi sa tim bolom. Doktori su prepisali razne lekove, ali ja bih hteo da čujem savet doktora Miroljuba. Na koji način to može da se zaleči? Također sam zaboravio da napomenem da moja majka ima diskus herniju, radikulopatiju i išijas. Tvoja majka je trebala mnogo ranije da ode kod kiropraktičara. Znači, to ona treba da ode na pregled kod kiropraktičara. Najbolji Srbi su... Znači, mora da koriguje navike. Znači, mora da prestane da puši, da pije kafu, da jede meso... Znači da bude na biljnoj ishrani, da pije dosta vode i mora obavezno da ode kod kiropraktičara. Najbolji u Srbiji su Goran Obradović iz Trstenika, telefon 062-759-725 i Miroslav Mihajlović 069-3759-200. Postoji opcija da se kontaktira doktor Milisav Nikolić, on je najbolji na svetu, ali do njega nije lako doći zato što je previše zauzet, naputuje... Nema termina i dosta je skup, ali on je najbolji. Kad bi se do njega došlo, to je jackpot. Imate njegov sajt drmilisavnikolic.com, tamo ima u kontakt broj telefona njegovog sekretara, pošaljite preko Vibera poruku, ako vas primi, primi, ako vas ne primi, posetite nekog od ove dvojice iz Srbije, oni su mnogima pomogli, najbolji su u Srbiji, oni mogu da pomognu, mogu mnogo da pomognu. Doktor Milisav Nikolić to može da reši 100%. To znam, jer on stvarno... Danas me zvala žena. To je čoveče, kako je to bilisko. Danas me zove žena. Ta žena me zove da svaka tri meseca da mi se zahvali što sam joj ja spasio život. Na koji način? Ja kažem, nisam ti ja spasio život, Bog ti je spasio život.
Pre, ne znam, jedno 10 godina, zove mene jedna žena, kaže, zdravo Miroljube, ja sam ta i ta, izvini što te uznemira, može jedno pitanje, reku, izvoli. Znam ja da si ti iz Kuča, kaže, ja sam poreklom iz Rovaca, tako ona usput rekla. A ti Rovčani, to je jedno čuveno pleme, oni su spasili nas Kuče, kad je bila turska pohara, kad su hteli da nas istrebe. I onda su niko od okolnih bratstava i plemena nije smeo da pomogne Kučima. Što? Jer su pretrili Turci da će da ih istrebe. Ko pomogne Kučima? I onda su Kuči bežali i ima danas tamo u Crnoj Gori jedna zove se Kučka pećina. To je litica, to je nepristupačno. Oni su tu uspeli, izginulo je puno Kuče, oni su se tu uspeli da se uvuku u tu pećinu. I Turci su nagrtali na tu pećinu, ali vrlo nepristupačno. I Kuči su se branili, žene su sa kolevkama udarale po Turcima da ne uđu u kolevku. To je bio borba na život i smrt. I ono što je sad tu bila sreća, zalazilo sunce i mrak. I onda Turci više nisu mogli, jer jako nepristupačno. I čekalo se samo da svane i onda Turci ureću i kidanje. Razumeš? I Rovčani čuju da su kuči u pećini i da će da ih ovi spale sutra ujutru. Ali da bi iz Rovaca Kuči stigli do pećine, moraju da pređu preko teritorije Bratonožića. To je isto jedno znamenito srpsko bratstvo i pleme u Crnoj Gori. Inače, iz Bratonožića je čuveni Šćepan Mali. Jovan Stefanov Balević, zvani Šćepan Mali. I sad ovi Bratonožići, znaš, oni su se bojali, znaš. I onda ovi Rovčani nađu nekog Bratonožića. Da ih on povede, koji je znao te puteve. Da ih on povede preko Bratonožića, do te pećine gde su se Kuči, nije to Kučka pećina, to je sad se zove Kučka pećina, gde su se tu Kuči birite. I taj Bratonožić ih odpovede nekim stazama, razumeš, do pećine. I rovi Rovčani dođu i kažu, braćo Kuči, tišina, kao evo mi došli po vas, kaže da vas izvučemo, ovaj Bratonožić zna put, idemo u Rovce. I ovaj, kako se zove, a kaže, ne sme niko da pisne, jer ako Turci čuju, gotovi smo. Kaže, ove majke koje imaju decu, razumeš, tada je bio veliki natalitet. Svaka žena imala dete, bebu, razumeš, dojela decu po 2 godine. Razumeš, nisu bile ove tunjave, razumeš. I onda je bilo naređene da ona nosi bebu. Ako beba zaplače, ona mora da joj zabije dojku u usta da dete, da, razumeš, da dete sisa, da razumeš. Da se momentalno ćuti. Jer ako Turci čuju, gotovo. I oni krenu. Mrkli mrak, razumeš. I ovaj Bratonožić ih vodi kroz Bratonožića, ovi Bratonožići nisu ni znali. I odvedu ih u Rovce. I kaže pesma, tad je žena 12 na broju, na smrt decu udavilo svoju. Dete krene da plače, ona mu zabije dojku u usta. Da ne zaplače. 12 žena iz Kuča je tako ubilo svoju decu, da razumeš, da bi se izvukli. 12 beba je u tom, tom izlačenju preminulo. To je jezivo. I oni dođu u Rovce. A Rovčani, znaš tako, orlovi tamo negde u brdu, razumeš, ne možda im priđeš. Ko Skenderbeg. I Turci ujutru ko vukovi kidiš u pećinu, nema nikog u pećinu. Gde su, šta, ovo, ono i... Sazne, pročuje se, kaže u Rovcima. I došli, oni u Rovcima, došlo od Turci šalju i zaslanike, daš. Razumeš, kaže da predajte, kaže, Kuče, inače ćemo da vas palimo. Ovi kaže, samo izvolite, dođite. A daš, nemo tamo ove Rovčane, ne moš da im priđeš, razumeš. I sad Turci znaju da će da izginu, znaju da su ovi spremni da idu do kraja. Kuči se kidaju, a Rovčani isto još žešći. Ne zna se ko je jači, razumeš? Kuči ili Rovčani? Nezgodni. Nezgodni jedni drugi, razumeš? Ovo, ne moš da ih potkupiš. I onda Turci spale Bratonožiće. Oplene, pobiju, uzmu stoku, opljačka, razvale ih. Što su, optužili su Bratonožiće da su oni pomogli da ovi, razumeš, kako su mogli da pređu kroz našu teritoriju? Ovi kaže, nemam pojma, brate. Koji vojvoda Bratonožić, kaže, znaš, oni su tu, ono, nije, to je bio teror od strane Turaka Stravića.
I oni su tako oplenili Bratnožiće. Da su od toga što su oplenili Bratnožiće napravili čuveni Vezirov most u Podgorici. Kasnije taj most srušen i tako dalje. Ali napravljen od toga što su oplenili Bratnožiće. Znači razvalili su Bratnožiće. Tako sve su... I Kuči su živeli 7 godina u Rovcima. I onda su se dogovorili Rovčani ovako. Kaže, pošto Kuči žive kod nas. Dokle god Kuči budu bili kod nas, nijedan muškarac da ne legne sa svojom ženom. Znači, 7 godina nijedno dete da se ne rodi. Da sutra ne bude priča da pričaju Turci ovo ono, da su Kuči pravili decu našim ženama. Znači, 7 godina celibat. Opa. I to se dogovore Rovčani da Kuči ne znaju. Razumeš? Međutim, Kuči saznaju tu neko, razumeš, otkucao, neki Rovčan je rekao Kučima. I ovi Kuči čuli, kad su čuli, kaže, ni mi nećemo, kaže, 7 godina. 7 godina nijedno dete se nije rodilo, bato. Kaki su to bili ljudi, bato. I ovi pretili Turci, ovo, ba, ma kaki. I posle, ne znam, promenio se paša, ovo, oni na kraju su Turci, Kuči nisu mogli da se vrati kući, razumeš? I na kraju Turci pristali, ovo ono, da se Kuči vrate, Koliko je bilo kuća ti što su? Pa ima tamo. I onda je napravljena jedna, i onda je Mile Kordić, čuveni pisac, napisao roman koji se zove Zakletva. Jer su se ovi zakleni. Neće, dokle god su Kuči, Drekalovići kod njih, oni neće imati odnose sa svojim ženama. I taj roman se zove Zakletva. To je obavezno štivo. Ima da se kupi na internetu ta knjiga, izdala je, mislim, knjiga Komerci, ne znam ko to prodaje, ali samo ukucajte Mile Kordić Zakletva. Imate knjigu besplatno na sajtu plemekuči.com. I seća se, predgovor za tu knjigu, za to prvo izdanje te knjige koje je objavila stručna knjiga, predgovor je pisao moj stric Rastislav Petrović, istoričar. A sad ova nova izdanja nemaju taj predgovor, izbacili su, ne znam zašto, predgovor Rastislava Petrovića. I Rastislav Petrović priča događaj, kad je on bio student, za vreme bivše Jugoslavije, ono, komunizam je. Znaš, ono, tad nije bilo, bili su slabi putevi, ovo, ono. I on je bio negde na Kosovu. Mislim da je bio na Kosovu, Rastislav. Ili u Raškoj, ne mogu se setim tačno gde je. Mislim da je bila ili Raška ili negde na ili Kosovska Mitrovica ili Priština. I kaže Rastislav, pa on piše predgovor za tu knjigu Zakletva. Kaže sad mi, znaš, treba da idemo odatle da se vozimo za Podgoricu, pošto je on rođen u Podgorici, Rastislav Petrović tamo. A Kuči su odmah 12 km od Podgorice. I kaže, sad mi čekamo da se vozimo za Podgoricu. I sad ono nije bio autobus, nego bio kamion. Razumeš? I sad oni se potrpaju u kamion, on je kamion, zašto on je vojnički. I ovi tu neki što sede sa strane, ovi ostali stoje. Razumeš? I kaže, dolazi ovaj Baja sa kamionom. I ovi se, znaš, narod nagrnuo, razumeš? Ovi iz Crne Gore, Srbi da idu tamo. I ovaj šef kamionar, to je vlasnik, znaš, popao se tamo na kamion. Kaže, ima ovde neko iz Rovaca. Javila se tamo trojica. Kaže, ja. Kako se prezivaš? Ovo odmah zna, znaš, ne možeš ti njega da levatiš. Tako što se znaje koja su prezimena u Rovcima, razumiješ? Tako da može onda laže. Ima neko iz Rovaca? Ima. Ko ima? Ti. Aj vi, penj se gore, tako kaže. I njih trojica kaže, ima neki Kuč. Ono bilo njih 5-6 Kuči. Ajde vi, penj se gore, Kuči. Znači, prvo Rovčani, pa Kuči, aj sad svi ostali, ko uđe, ko ne uđe. Ovi nagrnuli, i sad on kamion, klac, ide za Podgoricu. I sad su stali, negde bila pauza. I kaže Rastislav, priđe ja njemu, kaže, jeli šefe, kaže, a što ti ono prvo puštaš Rovčane, pa Kuče, pa ove ostale? A ti ne znaš, mali, ti ne znaš, on bio, ne znam koliko ima, 17 godina, ne znam pojma. 19, nemam koliko ima, zaboravio sam. Kaže, ti ne znaš, kaže. Kaže, ne znam, sram te bilo, ne znaš. Kako se preziš, Kuč? Odakle si ti?
Kaže, ja sam kuč. Kuči, ne znaš, sram te bilo, ovaj ga iskritikovao. Pa znaš ti da su Ročani spasili kuče, mrčo mrčani? Kaže, znam. Pa kako onda pitaš što prvo pušta? Ja sam isto kuč, kaže. Prvo puštamo Ročane, prvo Ročani ulaze, pa onda kuči, pa onda ovi ostali. Ali prvo pušta Ročane. Razumeš? Kraj priče. Znači, to tako da kad neki kuč sretne Ročanina, to je... I to je dan danas. I to dan danas, razumiješ. I sad slušaj, sad se ja vraćam. Zove mene ova žena. I kao, znaš, Miroljube, ja znam si ti poreklom iz kuća, ovo, ono, ja sam iz Rovaca poreklom. Što kod je rekla iz Rovaca, kod je rekla, razumeš da je, ne znam. A to svaki kuć? Kod je Mojsijeva ćerka, ne znam. Svaki kuć gleda tako? Pa tako gleda svaki normalan kuć, svaki razuman kuć. I ovaj, što je rekla iz Rovaca, znaš, ja nisam teo da komentarišemo, znaš. I ona kao, znaš, imam veliki problem sa kičmom, ovo, ono. Ja sam, kaže, kao, imala sam veliki problem s kičmom kad sam imala 23 godine, kad sam bila devojka, posle kad se udala, to se smirilo malo ovo ono, ali kaže, sad kad sam rodila jedno dete, drugo dete, i kad je s trećim detetom ostala u drugom stanju, dobila takve bolove u kičmi. Da je to bilo... Ona nije mogla da ustane iz kreveta. Ona kad treba da ode do WC-a 5 metara, to je kao da je neko nožem bode u leđe. I ona je celu trudnoću preležala. Pretvorila se u kost i kožu. I kad je dobila trudove, došli ovi sa kolima hitne pomoći, ubacili je na nosila i u porodilište i carski rez. I ona leži kući i beba pored nje i ona doji bebu ležeći. I ona mene zove i kaže, znaš šta, i ona meni ispriča priču. Ali nisam ja, i sad ona meni kaže, znaš, ja sam ovo, imam problem s kičom, nije mi ispričala detalje, nego ono, kao, ta, znaš, nije mi ispričala detalje, kako se ona porodila, te detalje, samo mi je rekla, imam problem s kičom. Ako možda mi rešiš, ono, teško se krećem, ovo, ono, znaš, ovo, ono, ako možda je rekao, znaš šta, a tad je doktor Milisav Niković bio u Beogradu, ima neka posla. A znaš, on kad dođe u Beograd, znaš, niko nema njegov telefon. Jer došao, ako čuju da je došao Milisav u Beograd, to skaču sa svih strana, razumeš, daj da me lečiš, dolaze, ćopavi, grbavi, razumeš, ono, svaki dolaze. I onda on, kad dođe nešto tu da oposti majku, to niko ne zna, razumeš, na dva čoveka, tri. I on tu završao posao, kad je ovo meni rekla, pazi, moj brat ima problem sa kičom, ja nisam teo Milisava da cimam za mog brata rođenog. Ne znam koliko je zauzno, ali kad mi je rekla iz Rovaca, to ko da je rekla da je Mojsijeva ćerka, ne znam. Ko da je rekla da je, ne znam, ćerka Draže Mihajlovića ili Ratka Mladića, ne znam. I ja, kako se zove, ja, ono, znaš, meni krv u glavu, ja kažem, reko, vidim ili se, ako budeš imao prostora, ima tu jedna žena, reko, njeni preci su me zadužili, ovo, ono, reko, znaš. I kaže, aj, kaže Milisav, ajde, znaš, vidjet ću ovo, ono, ako bude mogu. I Milisav tu nađe neki prostor. I mi u mali mokri lug odemo. Ono neko divlje naselje, neke uličice, fiu, da šta je ovo. I, brate, kad sam ja ušao, ono, kad sam ja ono vidio, ja sam se smrzo, brate. Ona leži na krevetu, kolo goraš, noga je ovakva tanka. Što kaže moja majka, ona zezala mog oca. Kaže, e, kakve su ti te tanke noge, mogu bi da ih pereš u pivsku flašu. Razumeš? Zezala ovog oca, razumeš? Piše, moj otac bio ono šmeker, bio ono baja, razumeš? Ali ona ga tako zezala, razumeš? E, daš ti kakve su, ja, daš ti kakve su to njene noge, kolo goraš, ovake noge, brat. Mene, ja sam se smrzo, brat. Kost i koža, kostur. I pored nje beba leži. Jo, brate, preko gde sam došao, ovo sunce ti ljubi. Bili su ništa, ono, lada, ono, sve, to. Dobar, oni se pozdravili, ali ne može da ustane, znaš. Ne može da sedne, ne može da sedne da popije, da pojede supu. I, brate, mi seli tamo, ja se smrzo, brate, kad sam vidio, ono. Kaže, Milisav, imate ovaj snimak magnetne rezonance i ovo, ono, kao, ima, znaš, oni donori, on gleda tamo, nešto. Kaže, imate vi ovde, kaže, ovo, bebi ulje, kaže, ima. Ima. Ja kaže, dobro, imate toaletni papir? Kaže, ima. On gleda, Milisav. Kaže, imate neki krevet da može se priđe sede s druge strane? Kaže, ima gore na sprat. E, dobro, kaže, idemo, kaže, gore. Kaže, doktore, ne mogu ja da usnem. Kaže, sad ćemo da te prenesemo mi, daš unjuvati za ruku. Drži, ona ide polako gore. Ja uzem onu bebu, stavio ruke. Urate,
Bilo, sećam se, 12 i 10, kod je juče bilo. Ja uz ono dete ljuljam, razumeš, a bolim se Bogu, samo, znaš, ono, ja znam kako je Milisov sirovina, mislim, ono, jak, razumeš, on je mene peglo. Znaš, ti kad je mene peglo, sve sam zvezde video, razumeš, ali kičmu mi ispeglo, ja sam imao problem sa kičmom, a meni ovi lekari rekli da imam problem sa kukom. I onda mene stalno bolila noga i leđa, a to je bio problem u kičmi. I Milisov, kao, čim je video, on kaže, pa to ti je kičma. Kaka kičma? I on kad mi ispeglo kičmu, znaš ti kakav je on, brate. Ja ko bizon, razumeš. A ona ovaka ko trska, brate. Ja rekao, brate, ako je pukne kičmu, ako nešto, razumeš, ovo dete ima da ostane bez majke, ovo on. Sveća se 12 i 10. Ja se samo molim Bogu, razumeš. Znaš kako sam se isprepadao, brate? Smrzao sam se. 1 i 10, silazi ova žena iz stepenice, sama. A vi ste dole bili? Ja bio dole, a ovi gore. Ne, ja ne idem gore tamo, šta ću ja gore? On bio gore sa tom ženom. 1 i 10, oni su 12 i 10 otišli, gledaju, 1 i 10, silazi ova žena. Silazi sama, brate. Iza nje ide Milis. Kao doktor, idem malo da legnem, da se odmorim, ono. Ne, kaže, ideš na ulicu, kaže, malo da šetaš. Ajde, na ulicu. I ja izlazim, ovo dete ostavljam tamo, ovom mužu. Ovo je gleda njen muž, ne možda vera. Izlazi na ulicu, kaže, pitanje bili se, ali te boli nešto? Kaže, ništa me ne boli. Kaže, samo sam malaksala, ono nemam snage. Pa nemaš snage zato što si ležala sve vreme. Znači, sada što više da šetaš, možda koristiš i štake, šetiš sa štakama i bez štaka. Dok se malo... Znači, šta je to bilo? Ja nisam ovo mogu da vera. Ima na internetu, posle ona snimila izveštaj svedočanstvo kako je ozdravila, šta je to bilo. I snimila, i ja snimam sa telefonom i kaže ona, evo kada ja nisam mogla, ja sam ležala, kaže, a sad ću vam pokažem kako igram kolo. I pustila da kastofu do neki, ne znam, moravac, šta je, igra kolo, žena, opa, ti crne. A ležala, brate, nije mogla da se podari. Mislim, pričam vezano za ovu ženu što ima problem s kičmom, tako da doktor Nikolić je najbolji, samo do njega doći jako teško, mislim. I onako ste Novak Đoković ili ne znam tako neki Viktor Trojicki ili Ronaldo ili Messi, onda može. A ovako za... A ovaj običan narod, neki dođu, većina ne dođe. Tako da, ovaj... Ali ako ne možete, mislim imate tamo na njegov sajtu kontakt, pa probajte da ga kontaktirate, ali to je neverovatno šta je on uradio. Mislim, mogu bi da pričam neke druge stvari što sam gledao šta je Milisa uradio, To je čudo. Mislim, to je Božji dar. Mislim, u teokratiji on bi bio šef banjice. On je ortopedija, kakvi tamo oni na banjici, mislim. Ako hoćete da nosite lepe majice, molim vas, poručite kvalitetne majice, nemojte one Nike, Adidas. Imate mnogo lepih majica sa raznim motivima. Evo, ja nosim ovaj, braća za uvek. To jeste tako. Tako je, znači imate na Instagram profilu Vitez donja crta brand i Vitez donja crta Vojvoda. Možete da poručite majice. Da izreklamiram jednog pametnog čoveka koji se javio, retko pametnog i retko dobrog čoveka. To je Andrija Popović iz Beograda. Nudi svakome komu se javi na telefon da besplatno ga uči posao. U pitanju su sportski i terapeutski masaži. Njegov broj telefona je 061-282-9460. Sad ko ima želju i volju i ko želi da nauči da je dobar posao, nek se javi Andriji. Prijatelj emisije, pitanje i odgovori su paket zdrave hrane koji možete poručiti na broj telefona 063-732-7738, paket zdrave hrane za 7 dana. Integralne palačinke, integralni hleb i integralne vekle koje možete poručiti na broj telefona 060-167-4409. Sutura.co.rs Radovanović Milorad. Iz Bajine Bašte, broj telefona 064-311-4503, znači Cutora iz jednog komada. Ognjište, sajt, preporučujem toplo, Ognjište Srpsko, sajt koji se bavi tradicionalnim zanatima, restauracijom gusala, pravljenjem gusala i tako dalje. Vlasnik je Šević Aleksandar, njega možete kontaktirati na broj telefona 061-114-1197. Obavezno da pogledate taj sajt. Evo nam je poslao ovo je suvenir, poklon da kupite nekom kada idete u goste, topla preporuka. Ovo je male gusle i Cutura, dobitna kombinacija. Tu ima, on pravi kalafonium za gudačke instrumente, originalna receptura, 100% proizvod iz Srbije. Ovo smo juče dobili, ja sam probao, ovo je fenomenalno.
Ovo je predobro. Kozji sir, sušeni, organski, pravi domaćinstvo Vasiljević. Broj telefona 061-243-5312. Uz integralne palačinke, integralni hleb i paket zdrave hrane, ja mislim da vam više ništa ne treba. Ima namaz slani, domaći slani namaz od pečenog kikirikija sa dodatkom sušenih začina i hladno ceđenog suncokretovog ulja. Ima to i sledeći namaz je namaz slatki od suncokretovih semenki sa dodatkom rogača, meda i hladno ceđenog suncokretovog i kokosovog ulja. Proizvodi puni domaćinstvo Vasiljević. Ja sam lepo rekao, Vasiljević iz Gornjeg Milanovca. Još jednom ću broj telefona 061-243-5312. To su prijatelji.